Žpu, buraz. Žepu, žepuže. Idemo ljudi moji, dobro došli. Idemo, što se više učitavaš Mojanže, Mojanžarski. Uglavnom ljudi Evo, ako ja niste sam znali. ovdje. Ma šta si ti već jutam da ba dok ljudima Ja nešto sam hoće reći. glasao za mapu Tango. Ma šta mene briga, uglavnom ljudi imate jedan jako veliki, jako dobar giveaway. Tako da učestvujte, imate prvi link u opisu. I kad se će Phoenix sada brat. izgubi. Sad će Tine za Phoenix brat. tebe oderi, A znači sad ja, što da joj, ideš. Ojmo! ja sam 7 od 8 nas se nikao. nema vezuje taman, a da se svi možemo Evo, izmijeniti dva ovo sam puta. ja mapu biro, ovo Jel? sam ja biro i evo izabrao. Jesi sigurno, Kako lijepa znači, sam a, sve. kad se, sad očekuj da izgubiš Drop ovdje, my team. uglavnom, ljudi moji, ako niste Kaži. znali, oni ovdje crtaju, a mi to pogađamo. Da vidimo, da li ima ovdje Pa i mi ćemo primjera. crtat budalo jedne. Jel ova Šta je već ovo? pogodio? Nije. Čekaj. Red, šta, red, Vez, nije. Ova lik je već pogodio. GG buraz. Tina ih pogodio, znači kad se još ti pogodi. Još ti A pogodi. buras ne mogu, šta? Bro, pa poklon buraz. Poklon. Pa, znao se ja odmah, Phoenix. Piše ja prezent, ja Dobro, rekao, dobro. nema. Ja. Pa poklon je prezent. Dadimo, sad Ali kad bilo si je ima sjeć. 6 slova, znači sad 6 slova i moramo to Pa, nekako da pogodimo. ja vjerujem da će ovo biti... Lik Na će što će crta biti sad? uopće, šta će biti? A crtali mu... Ajde, Evo šta hoće radi. nacrtat. Šta on radi, to buras? Juuu, šta on radi? Lik je već pogodio. Šta je ovo? Ha. GG buras, ti ne si pogodio. Pa zastava buras. Razumiješ ti mene? A da ne, ti nek samo mi dano izgubio glavu. Nisam skužio mu dalo jedna dajo. A dobro je nas... Sad kad će crta Ne reci ko je, brate, sam da pobjedimo. Neć. Reći ja tebi, reći ja tebi. Neću ja tebi reći. Te, brate, reći ja tebi, te reci ozbiljno, bez zancije. Aj, čekaj, ali da krenem crtati. Da, kad krene, crtata, reci mi šta je. Čekaj ovak, nacrtat ću... Da reci vam šta je. Što reći, bolam, kako će neko pri... Ha, jel kao? Policijski auto, polis samo, polis napiši. Okej, čekam te. Ne, brate, umal sam napisao. Aj, brata, kako crtaš, šta je ovo? Šuti, crtam policijski auto. To je to, ti nek pogodio, ma nema, ba najjači sam, ma šta je ovo? Hoće li, evo, pogodio još jedan lik, dobro je. Kad si, znači, ti si, no, evo, ti nek sam. Kaka sam kralj, gle sad kralj. ovo, gle sad ovo, gle sad ovo, buras. E, sljedeći put ću nacrtati, to će napisati. Ti crtaš, ti ne Da. da čujem. Čekaj. Šta? Sandvič, Daj, sandvič, sandvič, sandvič crtam. Idemo sad Kako ovako. se piše sandvič, je? Ovo. A daj! San D, duplo V i C H. Da, sad dobre, uzmem dobre, ovo. dobre, uspio sam, uspio. A nisam stigao 3 boda pogubit, ja Jesi to svi pogodili buraz? Haha, Da. Tinex kako to, vala. Nema, Tinex je stara A škola, dobro, kreke zato što rokanja su poteka. vidli, zato što su vidli ovdje Ja mislim sandvič, sandvič, ja napisao sandvič. Pa da, što je ovo, Umjesto brate? E, ja napisao A. Ne, umjesto A, E napisao, to sam. Buro, šta je ovo? Delfin. Nije, brate, A, nije. nije delfin. A. Ne, baš ti da kada priča o tome! Kako si smotla? Aj, džubre! A brate, skon te obija, pa vidim ja šta je nešto. A on delfino, svi stvari on... Delfin! A da, buras, pa ili... Ja mislio delfina da misli, A ali... je, sigurno će oni delfin, brate, u šije slova, mislim. Ajde, šuti budalo, nemoj da te neko... Previše. Evo ga, crta. Šije slova, buras. Šije slova će liko pogoditi prije vremena. Šta je ovo? Ajde još počet više. 30 Šta sekundi radi? mu ostalo. Ne, pogodio prije mene! A koji smećar, buras, nije fair, Šta je ono. to? Pa Saturn, buras. Joj, kako je pogodio prije mene, znači ti nek se stara škola, ljudi. Nema, moramo se sad izvući. Pa ja ne vjerujem, ja sebi ruke sad cijepo, A kako ovaj već pogodio buraz? Šta, nisam pogodio. Šta je ovo? Šta je ovo, brate? G. Yes, pig. Brate, da me sprda, Buraz, da nisam. Buraz, zašto uzimaju te boje neke? Pa ne znam, brate, onoliko su retardiran i užas, ono. E, uskoro biti trebao. Nije. Ovo je neki pencil, ali nije. The word isn't a pencil. Znam da nije pencil, ali šta je ono drugo ima? Gumica. Eraser.
To je to, GG Buras, GG Tinex pogodio. Ni on, Buras, ja bi sebe. Znači ja gledam, a on je napisao, da napisao je. Poslije napisao ono kao, ne, nije pencil, ali drugo je. Ajde KC, nije tebe, nije tebe. Ono se lik istrolo. Znači pet slova, kuki. Dobro, lik je već... Šta je ovo? Nije Apple, Buras. Ovo lik ima 20, to lik je profesionala, šta je. A lijepo lik nas, moram priznat ljudi, znači čovjek je... Au! Šta je, ti jel? Šta je? Jooo. De reci šta je? Pa kad ti kaže, znači plakat ćeš. Pa de reci boš šta je, deda. Deda napiše. Grana. A sad ti znaj na kojem je to. A brate, de reci mi kako ti je to šta piše. Brana CH. A de ovaj lik pogodio, aj, ovaj lik ima neki hak buraz, eto. On iz ovoga izvuče. A dobro, pisalo je dole slovo, pa je mogo nekako pogoditi. A i ti, brate, dok kažeš 100 godina ti treba, brate, mogao sam sada bolje nadal godinu. Pa ja te malo zezam. A dobro, sad što ti vi kako što tebe ti ne izazat, ono, znači, nema šanse da što ti više ikad pomoći, eto. Eto, ima bod manji od mene, namjerujem to, radio sam da mi prestigne, neka. Aj sa mene probaz gori, aj mene. Ne tebe, ja hoću jedno, a hoću da mi kažeš, ne boj bit govno, eto. To što ti nisi dao napisat, to je tvoj problem. Ne. Aj reći na hrvatskom, ne moraš mi reći na engleskom. Ne smijem te reći. Aj reći Tine! E, ovo je Windows. Nije. Ovo... A buras kako? Frižder, sam kad se to piše. To postaje frižder. A eto buras. Neću vam više reći, to je to, znači... Fridge, buras, fridge. Jo, 13-11, znači vodimo KC za 2, znači moramo ga sad predukiti. Ajmo, bar da od KC budem bolji. I dobro, ja sam na trećem mjestu za sad. Ja. Šta je ovo? Nije burb, buras. Nije ni sova. Ovo je lik. Ovo je lik, je neki autističan. L. Jesam ja to pogodio? Ja pogodio buras! Ja siguran buras! Tinex je kralj! Tinex je kralj buras! Brate, ja ne vjerujem kak sam ovo uspio pogoditi, majke mi. Ja ne vjerujem, šta si ti pogodio? Jelim buras, vikanje. Znači, GG buras, GG. Ajmo dalje, znači, zadnja runda je ovo završilo. Tinex treće mjesto. Kako si treće mjesto? Da. Šta je ovo sad? Ovo je Firework. Ne znam majkem kako se piše klacka, ali se evo znači 100% ne znam. Evo 10 sekundi, GG pura, znači evo i da sam htio napisat, ne znam kako napisat. Ne znam, evo ja ne znam kako se piše. Ne znam majkem kako se piše klackalca, nisam nikad spomnio klackalcu, šta je pi... Joj, nema veze, GG buraz, ja na četvrtom mjestu, ja zadovoljan. Ajde, ova igrica je tista prevara. Kaci, sprem se ti da sad izgubiš još jedno. Šta ja letim u zraku, buraz? Leti, players, evo ga, players 8 od 8, idemo sad da ih pobjedimo, ljudi moji. Kaci, jesi li spreman da izgubiš još jedno Tinexa? Znam da te nešto... Neću, ja nisam ni izgubio ono, nego to si ti samo imam sreć. Ne, nije, brate, ja sam mogao da budem sad na drugom ili prvom mjestu da si ti meni sad pomogu. Više si ne govorim, znači neću ti govorim. Znači nema šanse. Ajde, reći ti! Ne, rekli smo nema više pomaganja jedan drugom. Ajo! Pa brate, mislim, ljudi, jel rekao tako? Jeste, Tinex je napisao, Tinex je pogodio, tako da... Sorry, kace, sorry. To je to, kre. A princeza, buras, princeza. Razumiješ, princes. Ajoj, kako mi je drago. Ma mislim, nije, i još on pogrešno opet napisao. Ja je napisao pogrešno. Ajoj, KC sad radi, KC, da vidimo, da li će on nama reći. Da vidimo, hoćemo si pomagati ili nećemo ipak. Hoćemo biti, dobro, nećemo, okej. Šta crtaš na ovom, našem? A ti kažem, to i na engleskom se zna. Pa dobro onda, pa de reci. Šta je to, de reci malo obširnije, bola, de pomaži. Čekaj. Imali smo nešto zajedno. U Robloxu. De reci bala. A šta si ti bio budalo jedna? Ne znam brate ono. Jesi mali. Šta mali brate? De reci baby.
Baby, baby, a, baby. Dobro. A brate, kako loše crtaš ono. Šta? Kak da crta se malo pa bebu? Pa nacrta je bebu u nečemu. Okej, okay, evo, gledaj sad ovo, gledaj sad ovo. Znači, Tinex, Tinexka nacrta. A, gore se biraju boje. E, ja to nisam znao. Na 10 sekundi mi kaže, ja se tebi dobro. Kaže, neće mi gori. Pa evo, brate, mogu vas sve sad pogoditi. Ja, kako? Kralj, buraz, kralj. E, jesam, dobro. Jeste loši, svi ste loši, kad se pogodio. Javili mi iz režije. A, brate, kako? A, ovo je pencil zapravo. Ja, ne razumijem kako te crtam krug, čovječe. Dobro je. Teško, a ima, ima, evo, brate, run circle, evo, vidiš. Dobro je, brate, ja šest imam, idemo, ne jesam ga nastala na kraju, brate, ko nisam i nisu. Dobro je, kad se, sad se, sad se moramo izvući. Slušaj, čuj, slušaj, slušaj, sad imamo tri, pet slova, što je ovo burez, a što ja? Ovo je šalica, 100%. Dobro, dobro je, GG buraz, izvuko sam se sedam. Pa t-shirt, to, to je to, GG Buraz, no, znači Tinex 7 ima. Buraz, znači, znaš koliko nisam koristio nikakve, au, znači ovo je... Ola riječi, Buraz, ova ima da se izgubi sad. Ovo je... Je pokušao sam. Telefon, telefon, boga, je Buraz, šta? Šta ovo, grandmother, četu, Elvis šta? Prisli, brate, šta ovaj radi? Ne znam. S... Lik je već pogodio, aha, Zuluf! Ne znam kako se to zove Buraz. Zuluf. Zul. Da, ne znam, nisam nikad to, nisam nikad, evo, možda jesam nekad čuo tu riječ, ali Zuluf nikad nisam čuo, majke. Zuluf. A, sideburns, brate, ono, nikad ne bi rekao. A, jes, brate. Nema šanse. Da, realno, ima, ima smisla, ima smisla, lijepo je čovjek i čak nacrtao, ali jednostavno nismo pogodili. Da, vidimo. A, uf, ovaj crta. Ovaj crta. Vidio, ovaj već pogodio, šta je znao? A, je, ovo šta crta. A, likovi pa sovi znaju, brate. A. To je to, GG buraz. Hehe, GG. Beach buraz. Al brate, lijek je ono nacito, mislim. Ne ser. Isti je međer buraz, nemo vjerovat. Čekaj. A ti si gotovo, brate. Evo ga, pet, uspio smo gotovo u zadnje sekundi. Brate, lijek je napisao. Buraz, ja sam napisao nešto. Ja. Ja sam znao da ste budala buraza. Ali tolika budala. Šta je buraz, ovo, ne znam. Pa zbunim se, ne mogu ja. To je meni prebrzo sve. Da, ovo nije kiša, bran, buraz. Guljice su to. Snowflakes. Ja, znaš kak se piše? Snowflakes, sve zajedno. Ha! Mi jedni brate, pogodili. Ali snowflake je, ali nije, može se staviti s buraz. Ali kako je lik retardiran ovo nacito, brate, ono. Au, ja crtam. Uu, kad si, šta je, šta je, šta je, šta je? Ja. Čekaj da počnem crtati. Inače ghost, pošto... ali čekaj, nemoj, nemoj, nemoj ništa pisati. Ghost, brate, duha smo nacrtali, buraz. Ajde, ajde, ajde. Ajde. Ajde, znači ima da stisnemo se. Ghost. Ja će vidim prvo slovo, znači, evo ga, to je to. Ti ne ispogodio, znači, buraz. Čekaj, ti ja ga crtam. A, ja. A brate, nacrtaj ga ko stamnijela, ono, šta je ovo? Čekaj. Ej, gleda. Čekaj, go sa lopatom, čekaj. S kakvom lopatom, brate? Čekaj, lopatom. A, loša čera. Brate, pa neće ta snješka, ne, ano. Sad kad vidiš šta je ovo, brate. Jo, lik je jedan pogodio. Vide da izvuče bullet, sran te bilo. Sran te bilo, evo ga. Uuu, buraz, ovo je teško, ovo je teško, ovo je teško. Koliko ti imaš poena, buraz? A, puno, čekaj. A, joj, ne laži. Ja imam 10. Dobro. Tine, da čujem, da čujem. A, jetpack, jetpack, jetpack. Jo, jetpack, brate, jesi smotan, ono. Uf. Evo, dobre, dobre, uf. Dobre, dobre, dobre. Okej. Aaaa, Tine, evo ga pokađaju poslije mene svi. Ha, brate. Ti dobi poene, ti dobija poene. Brate, ovo je, ovo je ljudi moji zanja, ovo je zanja. Ajde, ajdemo, ko će da pobjede. Ja ne vjerujem, znači šta sam ja budala, znači ja ne vjerujem. Znači, ako sad pobjedim, ako sad... Kako si je budala? Šta je ovo, ovo je mountain, šta je to? Ha, ne zeri. Wizards sam napiši. To je to. Znači ti nek se drugo mjesto, ti nek se drugo mjesto, kada se treće, buraz. Znači izvukli smo se samo tako.
Znači, Čiči, idemo skoč dole. Koje sam ja mjesto? Treće? Ja. Ne, ja sam najbolji. Šta si ja najbolji? Idemo, round ljudi, 11 od 11, zavidimo. To je to, Nightmares buraz. Noćne more. Tinex se ljudi moji pogodio, znači Tinex se pogodio i Tinex je završio na drugom mjestu. Jesi to nisi pogodio bio? Dobro, završio sam na trećem mjestu. Ti iz druge, pa bili smo pre dobro, realno, zombi me čeka, šta je ovo Dante? Aj, mrčio prijedno od mene. To je to, znači Tinex se definitivno zasluženo ovo, sad čak i pobjedio, molim. Šta gledaš u zrak, čovječe, vidi, dođe ovamo da ti nešto pokažem tu. Hup, šta je? Poljub ti mene u gujicu. Poljub me u gujicu.